Ok ljudi, ovo je moje 43. pokušaj da oborim svetski rekord najbržeg slaganja Rubikove kocke zavezanih očiju. Tri, četiri, sad! Uspeo sam! Zašto se kadar pomerio? Ok ljudi, očigledno je da je ovo fake. Ja uopšte ne znam da slažem Rubikovu kocku. U životu nisam složio Rubikovu kocku i je zadržim gaće na glavi. A danas ću pokušati konačno da naučim kako se slaže. Ova priča je počela još davno. Avgusta 2018. godine. Gledao sam Bačku i Topoli i... Pošto imam puno slobodnog vremena, nisam znao šta da radim, skoknuo sam do robne kuće, čisto ako malo da ubijem vreme, da vidim šta ima novo, i tamo sam naišao na ovo. Zadnji put kad sam slagao Rubikovu kocku je sigurno bila jedna pre 10 godina. Uvijek sam bio u fazonu odvojit ću jednom vreme da naučim da slažem Rubikovu kocku, međutim to vreme nikad nije došlo. Kupio sam ovu veliku, da izgleda zanimljivije za klip. Međutim, jako je očena, zato sam kupio neku malo kvalitetnu, sad ću da provam nju. Ova je mnogo kvalitetnija, nažalost ovo ostavljam. Kako zanimljivo, nemam nikako iskustvo, nisam ništa istraživao, učenje počinje sad. Počet ću sa time što ću pokušati da složim jednu cijelu, jednu površinu da bude jedna ista boja. Koja će to biti boja? Naravno, plava, stuber i boja. Nikako u jednom da rješim, treći put dolazim do toga da mi ostane samo jedan. Majke, mnogo je težak što sam očekivao. Prosto sam totalno se izgubio. Pojavite je da napravim plus od jedne boje, evo sad sam odlučio ću preći na belu. Tu imate belo, tu imate plavo, ispred mora bude belo-plavo. I tu sam odustao. Trebalo mi je samo 30 dana svetske krize da odlučim da ponovo pokušam. Ljudi, krećem. Ako mi ne bude išlo, prelazim neke tutoriale. Ali imam koliko ću mi trebam da naučim. Jako me nervira što nema CTRL-Z na Rubikove kocki. Složio sam 80% gornjeg dela i tri puta se nešto krenuo i sve sam zeznuo. Ok, odustajem. Prelazim na tutorial. Mislim da... Cijelo dno i ceo prvi rijet sam uspio. Napredujem. Evo ljudi, gotova je donja strana i dva reda. Mislim da je ovaj gornji deo najgori. Ali aj napredujemo. Spravit će mi se uskoro baterija tako da sad napadam. Čim se prekine baterija, prekine mi ja. Prazila mi se kamera, tako da nastavljam na telefonu da snimam, nego se strpim da se napunim. Prošlo je sat vremena, danas samo. I ako sam sad zeznu i moram sve iz početka, plakat ću bukvalno. Ja ću plakati, aj joj. Tako se osjećam glupo, znači. Evo nisam jedini 15, pokušaj je 3 mentalna sloma i jednom sam plakao od sreće kada sam složio prvi put. Ljudi, evo jedno 6 sati kasnije sam skupio hrabrosti da opet složim. Naravno sve sam uništio,
bukvalno krećem iz početka, tako da, mislim da je zanimljivo da im da sam išta naučio. Ja ne znam gde grešim. Ne znam li moguće da neko vadio dijelove. Znaš to sve pratim kako rade lik i ne mogu, znači nema šta. Nema šta da pogrešim. On ima primjer kad imaš tri ovako i kad imaš tri ovako. On nigde nema primjer kad imaš jednu. Šta da radim kad imam jednu, brat? Šta da radim? Kva lažu digre, brat. Znači svi tutoriali pokazuju. Ako je cijela linija. Ali nema ako je linija i ovaj tu sa strane, znači nema rješenja. Vrtim kod debilić 3 sata, znači nema rješenja, brate, šta da radi? Da li je moguće da nešto pokvare na ova Rubikova kocka? Ja nemo da verujem, brate. Možda nije dobra, možda to neko zamirio te boje. Ko mi je mogo zamiriti boje? Nisam. A se joj pogleda ko... Je moguće da mi je pokvareno, znači... Zamisli imaš pokvareno Rubikovu. Zamisli imam pokvareno Rubikovu kocku. Vrtim ko budalaca da danas imao mentalni slom sam imao, zašto? Ne mogu da složim, ne mogu da pređem. Koji sam ja konj? Slažiš, ne mogu će Rubikovu kocku. Vladno sam slagao, ne mogu će Rubikovu kocku. Evo ga. Ljubre Rubikova. Prsom, neću pa je pauzu, sad ću da završim ovo. Danas ima ne završim, makar crko. Zezno sam stvar. Dostajem god su naruči picu da ugasim ovu tugu. Malo pice. Jel djelo je manja? Damn. Spreman sam još jedan da izgubim razum. Jedan prespavanje. Jeli smo picu, to me je smirilo. Sad sam sretan, samo ovo još jedan. Da mi je cijela kocka pokvarena. Rastavit ću i složit ću cijelu, zato što ne mogu se, sam toliko glup. 10 minuta, sastavim sve do zadnje koraka i zadnje koraka ne mogu da uradim. Uf, nadam se nisam slomio. Nešto ne valja, razumiješ, pokvarena je kocka. Složena Rubikova kocka. Samo mi je krivo što nemam satisfakciju da sam je stvarno složio. Ah, tako lijepo izgleda. Vrijeme da je promješam i da sad stvarno pokušam. Da vidim da li sam ja bio jednostavno glup i nisam mogao složiti Rubikovu kocku. Da sam bio toliko glup da sam svo vrijeme slagao lošu Rubikovu kocku. Nešto mi govori da ću ispast glup. Ali ajmo. Ajmo, posljednji pokušaj pred spavanje. Sad sam već naučio na pamet. Znači ja posle ovoga mogu da krenem na takmičenje. Evo ga ljudi, stigao sam na zadnje koraka. Bio glup, svo vreme sam bio glup i slagao sam pogrešnu kocku koja nije bila dobra. Sve pitanje koliko brzo mogu da složim Rubikovu kocku uopšte. Sutra moram ispod 10 minuta da uradim. Znači makar crko. 8 minuta. Nek bude 8. A ljudi, cijelo jutro sam vežbao i za cijelo jutro sam samo jednom složio. Tako ću sada da provam da se tajmo da im koliko brzo mogu da uradim. Oh my god, skoro sam zezam, malo je falo da zezam zadnji korak. Uuu, nice. 6 minuta. Cilj mi je bio ispod 10. Dosta mi je ovaj ronđavo ova, pa onako zapinjem. I sad sam onako bio baš pažljiv. Jedino što mi ostaje je da brže vrtim. Znači da brže vrtim kocke, da naučim to. Trebam uzeti neku bolju kocku, ovaj razum da nas krozi, kupio sam kod Kineza za 150 dinara. Ajde da bude ispod 5 minuta, to mi onako zvuči kao brutalan cilj. Aaaa, 5.30. Teško je.
Opet nisam se trudio da budem brz i na trećem koraku sam zapeo, vrtao sam u krug tri puta, nepotrebno totalno. Ali kontra da će vremena sve biti bolje, evo, baš me zanima koliko mogu brzo složiti. Ne, nisam složio, ne. Bio sam ispod 4 minuta i zeznuo sam zadnji korak. Sad sam bio na 3 minuta i opet sam zeznuo samo zadnji korak, znači, ah, koliko sam glupio. Ispod 4 minuta, sviđa mi se 3,5 minuta, ekstra, napredujem, iskreno ne znam da mogu brže do ovoga. I 15. Ohohoho. Za 3 minute i 15 sekundi. Ao, ne znam da će moći bolje od ovoga. Što se složio, nismo uvijek da je gotovo, razumeš? Aj, izmišljaj mi. Sad viš koliko mogu danas da oborim vrijeme? Ispod 3. 2,5 minute. A, zamaftila si mi cijelu kocku. Obriši, čekaj. Ne. A ovo je bila teška. Dva i po. 2,5. Bravo, ljubav. Aaaa, brat. Mislim da nemam boje dobro. Znači, bole me ovi tu mišići za ovo vrtenje. Sada se ukočio. Aj, bravo, ti su najbolji. I tako se ljudi slaže Rubikova kocka.